Dobar dan, zdravo Marija. Hvala što si pristala da učestvuješ u ovom intervju koje u stvari organizujemo sa uspešnim našim poslovnim ljudima u DAH region, dakle Austrija, Nemačka i Švajcarska. Intervju u stvari vezan za naš projekat Link Up Srbija 2, koji ima za cilj posticanje poslovne saradnje sa posticanje stvari preduzetništva sa i kroz srpsku poslovnu dijasporu u DAH, zemljama. Dobrodošla i ajde da počnemo sa intervjuom sa prvim pitanjem. Opšte informacije, koliko godina imate, šta ste po obrazovanju, iz kog regiona i grada u Srbiji dolazite, kad ste se preselili u Austriju, zašto, gde trenutno živite i da li još održavate kontakte sa Srbijom, bilo privatne, bilo poslovne? Hvala i drago mi je što sam danas pozvana da sudelujem u ovom intervju i što ste mi izabrali. To je velika čast, zaista velika čast da ste meni izabrali jednako od uspešnih naših ljudi u inostranstvu. Moje ime je Marija Novaković, ja imam 41 godinu, dolazim iz Beograda, iz Srbije i došla sam u Beč 2000. godine da studiram elektrotehniku. Dakle, na studije prvenstveno. Onda sam dalje nastavila da radim, prvo moje, kažem, radno mesto je bilo u Siemensu, Austrija, 2006. godine sam počela kao management trainee. Taj traineeship je trajao dve godine. Onda sam nastavila da radim za Siemens IT Solutions u Nemačkoj, u Minhenu, gde sam vodila jedan segment u IT grani vezano za zdravstvo. Tada sam vodila strategiju tog segmenta na globalnom nivou. Onda sam se 2010. Ponovo vratila i radila u Beču, gde sam između ostalog, kažem, vodila sam velike strateške projekte za Siemens Austriju, koji je dakle zadužen za 18 zemalja. Isto za zemlje Balkana, pa i do Turske, Izraela i dalje. I tu sam isto takođe savjetovala upravni odbor Siemens Austrija, takođe pomagala CEO-ovima u regionu raznim strateškim projektima i bila zadržena za koordinaciju najvećih klijenta u Austriji, što se zove kao Siemens One Management i upravljanje key accountom. Onda sam bila ponovo nazad u Srbiji, bila sam u Beogradu 4 godine, zadužena za razvoj strategije kompanije i vodila jedan veliki projekat za inteligentna saobraćajna rešenja u Beogradu. Onda se je bio nazad moj povratak za Austriju, za Beč, krajem 2019. I početkom 2020. sam promijenila i kompaniju, sada radim u Hiltiju i vodim jedan segment tržišta, vodim prodaju tu i za regione Beča i Niederösterreich u segmentu zapravo građevinskom. Prolazila sam dakle između IT sektora, energetskog sektora, infrastrukture i sada sam u građevini. Zanimljivo. Možeš li mi reći samo, naravno, ti si ono što mi nazivamo diaspora overachiever, dakle to su ljudi, poslovni ljudi u dijaspori koji su onako najuspešniji, koji su ostavili neki veliki trag iza sebe. Šta je po tebi bio ključ tvojeg uspeha u tvojoj karijeri i opšte na tim raznim pozicijama koje si bila u raznim tim poznatim i uspešnim kompanijama? Pa, bilo je to što su mi kažem, ti neki izazove koji su mi bili davani, to su bili jako zanimljive teme, jako zanimljive oblasti, interesantni portfolio i uvijek je trebalo nešto novo napraviti, napraviti neki change management, reorganizovati, unaprediti biznis na, na različite načine i to sam satrala uvijek kao izazov. A ja volim izazove. I onda sam to mi je bilo jako interesantno i punom energijom i onda sam bila u tome i uspešna. Tako da to mogu da kažem da su to neki, kažem, elementi uspeha kroz karijeru. Da, kako ti generalno vidiš projekat, ovu ideju uopšte da se poslovna dijaspora DAH regionu povezuje sa Srbijom, da se tu dakle postiče izvoz Srbije, povezivanje preduzeća i poslovne dijaspore, preduzeća i Srbije, poslovne dijaspore iz DAH regiona
i uopšte, dakle, da se postiču investicije poslovne dijaspore ili uopšte dijaspore ka Srbiji. Kako vidiš značaj ovog projekta? Pa smatram da, kažem, da ga već nije bilo, što šteta što ga do sad nije bilo, trebalo bi ga izmisliti, a vi ste ga izmislili, tako da drago mi je da postoji sad. Jer ima mnogo naših izuzetno pametnih i sposobnih ljudi koji žive u DAH regionu i koji mimo toga što imaju jako dobre emotivne, kažem, i dalje veze sa otadžbinom, imaju i dobar network ljudi do nekle, kako kažem, ne u potpunosti možda kako bismo mi želeli, bili bi jako isto i zainteresovani da ta, kažem, neka investiciona strana preduzetništva u smislu iz DAH regiona ka Srbiji i na drugu stranu, da bude mnogo jača, da bude mimo toga, kažem, nekih, kažem, dodavanja para nekim, kažem, porodici ili ostalima, nego da bukvalno, kažem, investicije i širenje nekih biznisa, jer ta konekcija treba da se iskoristi i ne koristi se po mom mišljenju dovoljno, a potencijal mi je ogroman. Da, pa to je ono što mi želimo, da aktiviramo taj potencijal koji je sad pasivan, pa da kažemo prilazimo kompanijama i nastojimo da ih povezujemo sa Srbijom. U okviru projekta imamo dosta aktivnosti, ja bih izdvojio dve. Prva je, dakle, online platforma. Cilj te platforme jeste u stvari digitalizacija poslovne saradnje sa Srbijom, sa kompanijama iz Srbije. Njihovo povezivanje, umrežavanje, pronalaženje poslovnih partnera i podrška, dakle, za investicije, pronalaženje investitora i tako dalje, sve digitalnim putem. Dakle, želimo da to bude sad ubrzano, olakšano, transparentno, da nema potrebe za fizičkim sastancima, bar u početku, kad se ljudi upoznaju, možda i kasnije, naravno, ali ono što je ključna ideja u stvari da se omogući dijaspori jedna poslovna mreža i s druge strane kompanijama iz Srbije jedna poslovna mreža i umrežavanje na digital način, online način, da bi se stvorila jedna poslovna zajednica koja bi onda tu saradnju podstakla i iskoristila taj poslovni potencijal naše dijaspore o kojem se pričala. Šta ti misliš o tome kako bi to podstaklo tu saradnju koja, rekli smo, postoji veliki potencijal, ali on je dovoljno iskorišćen, koliko bi platforma mu pogurala malo tu saradnju i unapredila? Pa, definitivno ono što pomaže jeste svakome kako pomažete zaista na kraju da plasira neke svoje proizvode, usluge na drugo tržište, to je veliki plus. I neophodna je ta neka transparentnost toga šta ko gde radi, gde se ko nalazi. Ne pričam se o transparentnosti u smislu da hoće nešto neko da sakrije, nego jednostavno neki pregled koji nije jednostavno baš, kako kažemo, naslika na jednoj mapi kontakata, kompetencija, znanja i mogućnosti. I onda u drugom koraku, mimo, kažem, te neke, kažem, preglednosti, ne same transparentnosti, te neko povezivanje ljudi između sebe i to vaše, kažem, taj vaš način koji vi koristite da nas umrežite i neki kao vrsta koordinacije koju vi preuzimate u okviru tog projekta, bar na početku, a kasnije ću imati neki svoj momentum, je velika stvar, zato što mi sami ne znamo vrlo često, nemamo pregled kad isto tražimo neke svoje poslovne mogućnosti u drugim zemljama. Samim tim je to neviđeni iskorak u odnosu na trenutnu situaciju koju imamo. I ja mislim isto kad budu bili neki prvi poslovni, kažem, uspesi koje je platforma omogućila, da će to biti poveća još većinu, kažem, ljudi koji će želiti da koriste platformu i da postavljaju svoje, kažem, i znanja i zahteve. Da. Jedna od aktivnosti još na koje radimo, implementiramo, to jest tek počinjemo sa njom, jeste mentoring program i brokering za firme iz Srbije, gde će u stvari firmama, malim i srednjim preduzećima iz Srbije, iz ovog dela Srbije koje mi
ciljamo projektom LinkUp Srbija 2 biti omogućena mentorska podrška od strane naše iskusne i uspešne poslovne dijaspore poput tebe i meni je drago da ćemo i tebe uključiti kao mentora i kao brokera za firme iz Srbije, da im ti pomogneš svojim znanjem i iskustvom, bogatim naravno, očigledno, da oni izađu na tržište Austrije ili DAH zemalja. Šta ti misliš generalno o tom toj aktivnosti mentoringa i uopšte brokerisanja, koliko je to potrebno malim i srednjim preduzećima iz Srbije i koliko bi to postaklo izvoz iz Srbije ka Austriji, DAH regionu i možda čak neke investicije ili nešto drugo? Pa mislim da bi to pomoglo definitivno i da, mislim, to što ste krenuli da radite, imaće naravno utjecaj samo u toj meri koliko se ljudi uključi. Tako da se ja nadam da mimo mene će se uključiti još dosta naših uspešnih ljudi kojih ima nevjerojatno puno, mislim ima ih u DAH regionu, a ima ih u Srbiji. Kažem, ja sam bila u mnogim mentorskim programima, bila sama mentor ili menti, sad ovo sad pričamo ne u smislu mentorstva, te neke načine koje obično mentorski programi podrazumevaju, nego bukvalno prenos, kažem, nekog znanja, izlaska na tržište, to je od velikog, velikog značenja. To će definitivno postići, ali imaće samo, kažem, te neki konačni efekat ako masa stvarno naših ljudi se tu uključi i naravno završi se, te kažem, neka vrsta mentorisanja i brokerstva sa nekim pravim poslovnim uspesima koje će biti onda referenca za neko dalje operisanje same platforme. Da, pa ništa tu za kraj toliko. Ja se iskreno radujem našoj saradnji i drago mi je da ćemo te uključiti kao mentora i brokera. Mi smo još uključili veliki broj ljudi naši iz DAH regiona, uspešnih, i nadamo se uspehu, povezivanju i jačanju saradnje između naše dijaspore i Srbije. Hvala ti, Marija, još jednom. Na ovoj ideji, hvala na mogućnosti ovom intervju i baš se radim budući saradnji. Hvala, također.